Rekao si mladoj deci, ja moram pomenem dvojicu koji treniraju, to je Veljko Živković, to je Džigi Mitov, to su dva talentovana momka i ja bih rekao da se tu spisak te naše dece, kako ih zovu ljubitelji futbola, završava, jer nešto posebno nisi mogao da naslediš. Doveo si Stojanova iz Dimitrovgrada ili ga vratio, on je bio tu. I sad ako bi krenuo da nabrajam, nekoga bi zaboravio, ali eto i to je ta neka grupa igrača koja je uključena da radi i radila je sve vreme s tobom. Radila je sve vreme s nama, ali je, objektivno gledajući ovaj moment, oni mogu da dobiju određenu minutažu, ali teško, jako teško da mogu da... U ovakvoj srpskoj ligi sigurno ne. Pa u ovakvoj srpskoj ligi, fali tu. Ali je dobro da su bili s tobom. Pa bili su, oni su odradili bukvalno od prvog do dana današnjeg i bit će i dalje s nama. I dobro je da, da osete taj režim rada, da osete kako igrati i raditi sa starijim iskusnim igračima i kakva je razlika između omladinskog i seniorskog futbala. Svi oni imaju određeni potencijal. Svi ti koji ste nabrajali, ali trenutno su tu da bi pomogli, da bi kroz trenačni proces učili, podizali se i eventualno dobijali neki prostor u nekim utakmicama, ali za sad je tako, pa ćemo vidjeti. Na njima je najviše i na njima je da probaju da se nametnu, da se izbore za minutu. Ovaj razgovor koji sam koncipirao da bude najava subotnje utakmice, tako da ću se na tu stranu okrenuti. Tražio si golmana, bio ti je potreban jedan stoper, centar for. Video sam juče, prekjuče na treningu još dvojicu golmana, šta je sa centar forom, šta je sa stoperom. Ako hoćeš, otvaraj tu priču ili mi samo kaži ko je definitivno došao. Imamo tu dva golmana koji su nama interesantni, pa evo vidjet ćemo u toku dana, toku večeri, bukvalno i rešit ćemo taj problem sigurno. Obojica neće biti, jer smo mi doveli već Đorđe Ivanovića koji će biti tu s nama, koji je 2002. godište. On je bio od prvog dana. Prvog dana i tu je s nama. I onda nama je praktično trebao. Imali smo mi otvorenu, u stvari maltene zatvorenu priču s Radničkim iz Niša za dva igrača, među njima i jedan golman. To se iskomplikovalo nekim spletom okolnosti, meni totalno nejasnim, i mi smo tu već trebali da imamo jasnu situaciju, ali evo i to se nekako, i to nismo uspjeli da napravimo. Zato kažem, prelazni rok je takav, igrači, neki igrači koji su članovi nekih klubova moraju otići da taj klub insistira, tako da za sad je to. Mislim da ćemo u toku dana sigurno imati rešeno pitanje golmana i tražimo naravno tog centralnog napadača i tražimo jednog centralnog beka koji bi nam donio iskustvo i kvalitet. Ne ide lako, jedino to mogu reći za sad, pa nadam se da ćemo napraviti. Da otvorimo konkurs. Strahinja Petrović je bio tvoja želja, ti si sa njim razgovarao, čuo sam, sa njim sam razmenjivao poruke, otišao u Loznicu, bilo je tu još nekih kombinacija, međutim, o tome ću ja pisati, neću te to pitati, ali ajde za kraj. Dubočica nije izgubila mnogo igrača kao Radnički. Šta imaš kao povratne informacije? Pa imamo odigranu utakmicu pre svega s Dubočicom ovde. Dubočica je promenila pre svega stručni štab, odnosno trenera. Dovela je jako iskusnog i jako dobrog trenera koji je prošao puno klubova, Slaviša Vožičića. I sigurno da je time pokazala ambiciju, to nesumnjivo. Imamo utakmicu ovde koju smo odigrali sa njima na početku priprema. I tad posle te utakmice sam rekao da Dubočica objektivno bolje deluje u tom momentu, je bar bolje delovala od nas. Sigurno je da jedna ekipa koja sa Savićem, sa Zmajem Jovanovićem i sa tim igračima koji su ostali od prošle godine ima jedan kvalitet više za ovu ligu, iskustvo. Ali od nas mogu dobiti samo respekt. Mi ćemo sigurno ići tamo da pobedimo, mi ćemo ići da probamo da uzmemo sva tri boda. Znam da ćemo se sigurno pošteno od prvog do 90. minuta boriti i probati da se izborimo za to. Igra malo u drugačijem sistemu Dubočica nego većina ekipa ovde na našim prostorima i to je eto mala neka, nije nepoznanica, nego zadatak više za nas da to pripremimo, da probamo da odgovorimo na to, ali generalno jedna utakmica koja sam siguran da će biti otvorena. Mi ćemo ono što možemo dati u ovom momentu, kažemo, nadam se iskreno će isto uspjeti da sredi papira ova dva dana, to nam je jedan veliki kvalitet više i iskustvo više i da bi s njim imali i neku mogućnost više u sredini, u napadu, tako da
moram reći da će biti neizvesno i siguran da, da će biti neizvesno i da Radnički mora na svakoj utakmici da proba da donese 3 boda. Bez obzira u kom sastavu i bez obzira na neke tekuće probleme ili probleme u formiranju ekipe, to momaka što ode i što izađe treba da uradi najbolji posao što je moguće. Ti si trener za koga sam rekao da je tvoj povratak ovde značajan, da si već napravio rezultat i sam tvoj dolazak ovde znači dosta za sam ambijent i ja se nadam da ćeš ti i tvoji momci opravdati naše očekivanja. Marko, neka je sa srećom. Hvala.